Zašto smo logi u Kumanu? Pa već sada ćete reći zašto, šta nam tu sprema Indija zapravo. Sa mnom je Milan Bogojević, direktor turističke organizacije Indija. Poštovanje veliko. Šta nam to Indija sprema ove godine za posetioce? Indija sprema jednu mini srpsku Kapadokiju, koju ćemo napraviti u jednom fenomenalnom prostoru, odnosno mestu. To je Kačenska Ada, zaštićeno područje, zaštićeno područje prirode. Mesto koje je negde danas poslednja prirodna oaza, recimo 100 km od Beograda i Novog Sada. Imaćemo od juna pa negde do septembra 7 balona iz Kapadokije. Moćemo da prevezemo u tom terminu jednog letenja za sat i po vremena oko 500 ljudi. Znači imamo dva velika balona koji u dizanju mogu da podignu svaki po 20 ljudi i pet nekih porodičnih po četvora. Ideja je da letimo 4 puta nedeljno. Imaćemo i za one koji mogu rano da ustanu vikendom, pošto letenje balonima pa i u Kapadokiji je tako da letite u 6 sati ujutru, od 6 pa negde recimo do pola 8 ćemo leteti vikendom, i dva radna dana koje još vagamo, koji će to biti, bit će ono negde za zalazak sunca, i tu ćemo leteti neki sat i po vremena. Tako da je jedna onako interesantna, i ja verujem, bar po ovom interesovanju sada i na našem štandu, interesantan proizvod i nadam se uspešna sezona ispred nas. Verujem da će tako biti. Eto, da li možemo, recimo kao ekipa da snima, možda se snima nešto iz balona ili... Apsolutno, prvi let ćemo organizati upravo za medije, da predstavimo kako to izgleda, napravit ćemo i doručak jedan, pored toga da što dižemo te balone, turistička organizacija kupuje jedan katamaran koji će biti onako posebno isto interesantan na sprat, gde sam prevoz od Kačedina do Kačenske Ade, obilazak tih Ada će biti interesantni svakom putniku. Ono što danas negde turizam jeste, ako ga malo ogolimo, jeste to da mora bude fotogeničan, mora bude instagramičan, da budu dobre fotografije. Krećemo od te vožnje katamaranom gde prelazite Dunav, gde odlazite na najveće ostrvo na Dunavu u Srbiji, koje je veliko 900 hektara, gde odlazite na ostrvo koje ima recimo 300 konja, 200 podolskih govečeta, mangulica, tih nekih vrsta koje su onako malo ređe da se vide. Imate foto safari i imate letenje. Imate letenje, gde moram da kažem, jer je to jako bitno, za razliku od Kapadokije, gde vi letite 45 minuta i taj let vas košta 350 evra po osobi. Ovo što mi radimo, bit će 10 minuta, ali će koštati 5000 dinara. I bit će prijemčljivo svakom turisti, svako će moći da priušti taj jedan odlazak, jer kad računate porodicu, mislim, to vam je odlazak, jedna četvoročlana porodica u Kapadokiju da bi otišla, to su sad već Sejšeli ili Maldivi, Dominikana. Mi ćemo napraviti nešto slično tome, a bit će dosta efektivno. Želim puno sreće i nadam se i verujem, zapravo će biti posjećeno i nadam se ćemo mi doći da to se snimi. Vidimo se u junu.